Današnja tema je šta je to centralni registar faktura. Ja sam Milan Trbojević, osnivač sam knjigovodstva Knjiški moljac i pokretač bloga ft1p.rs. Centralni registar faktura važi samo za firme koje posluju sa državom. I obavezni ste da registrujete svaku vašu fakturu. Nebitno je da li je za neku robu ili usluge koje pružate državi, morate registrovati tu fakturu. Ukoliko ne registrujete fakturu, neće vam biti plaćena faktura. A pored toga možete snositi i sankcije zašto to niste uradili. Centralni registar faktura je u stvari portal koje pri Trezoru možete proveriti klikom na link, odnosno na sajtu, i videti tačan postupak kako sve to treba da uradite. I nemojte zaboraviti, ovo počinje da važi od 1. marta 2018. Podelite ovo nekome kome je korisno. Hvala što pratite FT1P. Vidimo se. Ćao!